E tako, tu nam je gost i pričat ćemo o Niškoj banji, kao što smo obećali, ono, o danima jorgova na koji dolaze, o raznim manifestacijama, ali, boga mi, malo i o planovima izgradnje. Tako je, sa nama je Saša Đorđević, većnik Niške opštine Niška banja i to za infrastrukturu konkretno. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. E pa, nekako se puno radi i gradi ovih dana. Kakva je situacija u Niškoj banji, infrastruktura? Čujemo neke najave za izgradnju akvaparka. Kad bi to bilo? Bilo bi sjajno, sigurno. Čujemo od ministra da će u prvom krugu neće biti privatizacije banje. Sad, što Tanja kaže, da li bruje građevinske mašine ili ne želite da dosađujete gostima banje? Hoćete miran sam da im pružite. Hoćete mirno da im bude. Pa, nažalost, kad su ti veliki projekti u pitanju, ja sad ne mogu ovde da kažem da li će biti toga ili ne, ta najava stiže sa nekog drugog mesta. Ja se samo brinem da u jeku svega ovoga što nam sledi još nedelju dana, da ne bude još nekakvih neobičnih najava, pa ću biti uzdržan. Što se tiče same nekakve izgradnje drugih stvari, ono što smo i nekako planirali, nisu to neke, da kažem, spektakularne, ali one koje građanima nešto... Puno znači. Naravno, naravno. U pripremi, ajde, mogu da kažem, popravka i izgradnja puta prema groblju u Brzom Brodu, on jeste, da to groblje nije na našoj teritoriji, ali su, ajde, ako mogu da kažem, tamo ljudi koji su inače sa naše teritorije sahranjeni, tako da to vrlo, vrlo znači svima da se taj put uredi i da to bude sređen. Mogu da najavim takođe, ajde da kažem, možda i najznačajniju i najlepšu stvar. Mislim da je i Perišić nešto pričao o tome ovde. U ponedeljak, čini mi se 18. kreće se izgradnjom ona rekonstrukcija bulevara Cara Konstantina, a samim tim izgradnja pešačke staze između Nikola Tesla i Niške banje. Šta je tu najbitnije u svemu tome? Ako ne završimo put, odnosno ako grad ne preduzme neke mere da se taj deo završi između Brzog Broda i Nikola Tesla, ovo će da ima neki značaj, ali ne potpuni značaj. Opet ćemo da imamo onaj jedan prostor koji će biti neuređen i, da kažem, ajde, ostaće opet taj presek tu gde i opet nećemo moći da koristimo sve to tamo. Da, to je za bicikliste značajno. Pa ja pre svega o tome pričam. Ja kažem, ja sam kolovoz, ko kolovoz je takav. Mi smo se dosta trudili, moram da kažem, da u celu tu priču umetnemo biciklističku stazu. Sam kolovoz je išao po nekom automatizmu, jer to je ovaj put... Kao ideo regionalno. Naravno, 241 i tako, da to išao... I u dobrom je stanju, onako, relativno. Ako izuzmemo ono broj 6 i one rupe koje krpimo oko mosta... Tako, međutim, šta ljudi ne znaju, šta, ja verujem da ni vi niste znali. Neko je na jedan neverovatan način izbacio onaj most preko Kutinske reke iz nekakvih katastra i iz te evidencije. Tako smo, ajde, ja to pričam sad i po imence, moj kolega Dragan Milošević i ja, boga mi, celu 2013. godinu posvetili tome da vratimo, znači, onaj most koji je ostao... I taj mostić, taj nedostatak u katastru, on koči... On koči, da kažem, celu tu priču. I ta rupa, taj presek na toj biciklističkoj stazi je uglavnom... Inače, to je ratna reparacija, znači, prema državi Srbiji posle Prvog svetskog rata. Mislim, govorim, kažu, nema ga. Ma ljudi, tamo to postoji, kako ga ne ima ga, nego samo dajte da ga papiroški svedem. I zbog toga u prvom planu bila odbačena mogućnost biciklističke staze. Međutim, ja kažem... Ipak su se sklopile kockice na kraju. Pa sklopile su se zato što mi dobro sarađujemo s Trace grupom, zato što vlasnik Trace grupe inače je Bugarin čovek i svi to znamo, međutim on nama pomaže u lobiranju nekakvih stvari u Bugarskoj i... Eto, ako i to neka najava, znači mi smo tako, naravno, naravno, naravno. Imamo puno projekata sa Bugarskom. Pričat ćemo preko granične saradnje nešto kasnije. Ajde, završimo ovo. Dakle, da li je izvesno da će biti upisan taj most u katastar? Da li je izvesno i šta može Niška banja kao opština sa ovlašćenjima koje ima da utiče da dobijemo od trošarine do banje
komplet ovaj čitav? Pa mi možemo da se borimo i da ovako apelujemo i gostujući na emisijama i da sve te neke stvari javno iznosimo. Također smo upozorili da kada se projektovao, inače projekat završen je još 2014. za rekonstrukciju puta i staze biciklističke, apelovali smo da se ne dođe do denivelacije terena kao u onom prethodnom delu. Vi vidite kada dolazite prema banji sa leve strane, odnosno, ajde da kažem, sa severne strane bulevara, kako je to dosta uzdignuto. Međutim, mi tamo imamo medijanu i onaj prostor zaštićen za najsus, pa to nije tako strašno. Međutim, sada kad uđemo u zone i objekata, i poslovnih objekata i kuća, ljudi neće moći da uđu do svojih objekata. Pa smo tu tražili, znači, to je bila neka naša zamerka da se to nekako preprojektuje. Bilo je tu problema, ne pričam da će Bog da sve to krene. Neko je smislio da nam kanalizacija ide po centralnoj osi između onih stubova, da sklanjamo one stubove po sredini pa da vraćamo. Sve smo se nekako to izborili da ne bude tako. Jer to nikad ne bi ni napravio. 415 0703, broj u studiju Zone Plusa, nama Saša Đorđević, većnik opštine Niška Banja. Da li ste skoro bili u Niškoj Banji? Kakav je vaš utisak? Šta mislite da je bilo prioritetno raditi u Niškoj Banji? Da li šetalište, da li kafići, da li hoteli, da li infrastruktura? Kakav je prosto vaš prvi utisak kada odete tamo? Malo po neku pozovem, pa imamo dva pitanja vezana za Nišku Banju. Prvo je, kažu, na samom ulazu sa desne strane deponija, ružna slika, šta i kako možemo, mislim, da li to komposište ili o čemu je već reč, pričali smo, a druga slika kaže i druga udarna slika, to je Hotel Srbija, sve ostalo u banji i šetalište, nije da nije lepa. Nije što je naša. E sad, znamo i da budemo malo kritični, da kažemo, je banja sve, ja i pretpostavljam i pozivamo, često sam u banji, znam da i tekako lepa, da može bolje, može. E to su dva pitanja na koje bi želeo se osvrnemo, ali pre toga, naravno, čujemo vas, vi imate uvek prednost. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Pozdravljam voditeljku Žiku i većnika iz Niške Banje. Zahvaljujemo. E, ovako vidite, ja sam iz Niša, inače u Niškoj Banji dolazim non stop, takođe u Jelašnici, u Proseku, pa me interesuje zašto Niška Banja i Niš je umrtvljena. I interesuje me, imamo tamo Lozin Kalem. Ko to koči, zašto se tamo ne izgradi nešto? Imamo toplu vodu dole, ima struja, ima kanalizacija, ima vodovod, sve živo, ima tamo uslove, sve. I nije mi jasno, ko to koči da Niška Banja i jug Srbije bude mrtav. Priča se akvapark, priča se Ženeva, ovo, ono. Da čujemo većnika, onaj bivši, valjda bivši, ne znam da li je sada. Ajde da čujemo od većnika. Hvala vam puno na uključenju. Hvala i na pitanjem i na uključenju. Pa ja mislim da je ta priča vezana za akvapark i za sve ono dešavanje koje, o kome se pričalo za taj prostor Loznog Kalema još iz vremena, kada je onaj čuveni Maurizio Zamparini hteo da gradi tamo nešto što bi bila, da kažem, potpuno realna priča. Doduše, u njegovim planima tada nije bilo akvaparka. Posle se menjao plan na osnovu zahteva, znači, investitora. To pričamo o 2010. godini. Pa ne, pričam i ranije, znači, o vremenu. Evo, ja mogu da posvedočim, znači, ja sam bio svedok njegove posete u Niškoj Banji. Znači, ja... Ako se nešto dešavalo i ako je nešto bilo realno, bilo je to realno u tom trenutku. Da li su, zašto se tadašnja vlast na čelu sa Smiljkom Kostićem suprotstavljala tome, to moram da kažem da i dan danas nikom ništa nije jasno. Ajde sad, da ne ulazimo dublje u tu problematiku, koliko ja znam, u nekoliko navrata je bilo traženo da izmiri neke komunalne dažbine, pa je bilo negodovanje zgrada zbog promene urbanističkog plana, o skraćivanju, preparcelisanju, naravno da smo u toku, tako da... Ne, kažem, ja sam se vratio čak i na početak i pre samog akvaparka, a nakon toga
tačno je sve te neke stvari. Ja sad ne mogu do kraja da kažem da li investitor ispunio sve svoje obaveze. Ja lično mislim da jeste. Tražio, kao i svaki investitor, tražio neke izmene. Da li njemu grad sad to učini u tom trenutku ili ne, ne mogu da... Da su i sami oni odustali jer nije bilo termalnih voda u tom području ili čak si i o tome pričalo. Ja koliko znam, termalnih voda je bilo, koliko znam, rađene su istražne bušotine. Mislim da je sve to plaćeno i urađeno, ali nisam uopšte siguran da je to bila prepreka za izgradnju. Znači, ja najiskrenije govorim da meni ne da nije ostalo jasno, nego jednostavno, verovatno su u tom trenutku nisu složile neke stvari, grad je vratio novac. Lično mislim da je grad trebalo da ima malo još više razumevanja, jer najlakše je nešto raskinuti. Ja kažem da neko dođe, donese 1.000.000 evra, mislim, neki ljudi na papiru nemaju da napišu 1.000.000 evra, a kamoli da neko kešne 1.000.000 evra. Zaista je tako. Mislim, grad je to vratio i to je u redu, međutim, u situaciji kada nemamo dovoljno investicije, u situaciji kada nemamo dovoljno radnih mesta, možda je trebalo biti još malo tolerantan. Naravno, sve u skladu sa zakonom. E da, e sad, hoćemo o onim konkretnim stvarima. Šta može po tom pitanju da se učini prvo, ona deponija na početku? Deponija na početku, da vam kažem, ja mislim da tu nema zle namere. Ja koliko znam da i možda jedno javno preduzeće ima veze sa tim i da oni od toga prave nešto. Eto, pa oni prave to džubrivo, da kažem, prilika, tako. Možda njemu tu nije mesto. Mi smo više puta reagovali, mi su više puta to sanirali. Dođu one njihove mašine to malo srede i nije. Mi jedva smo se izborili da ih sklonimo nekako iz samog onog gore središta Banje, iz one šumice. To im je tu nekako bilo. Oni kažu da je to njima neophodno. Evo, ja ono što mogu da preduzim, da pozovem direktora javno-komunalnog preduzeća nakon emisije i da kažem da to povuče negde po dubini tamo da ne stoji. Naravno, stoji zamerka i sve je to u redu. E sad, šta možemo, ne možemo ništa kao lokalna samouprava ili možemo po pitanju, ajde kažemo, Srbije, znamo već da je u sporu. Ja sam to pričao skoro, ako smo po nečemu aktivni, znači ako je predsednik Zoran aktivan u tom smislu, to je da se nađu investitori koji bi kupili sve to. Vi znate da je sve to privatno vlasništvo, znači da je tu opet nekakav splet nesretnih okolnosti uticao da to bude. Ja verujem da je namera investitora koji je uvek vlasnik bila, mislim da niko nije lud da kupi sve to, da krene, dosta para je on uložio da bi sačuvao onu fasadu, jer tako je naložio Zavod za zaštitu spomenika. Iza te fasade je naravno mnogo raščišćavanja novca otišlo, nekih iskopa po dubini, znači on je čovjek radio sve ono što je u skladu sa projektnom dokumentacijom, u skladu sa onim što je njemu odobreno tad. Sad, kao i... Gde si izgubio interes, to je ono. Ja mislim da je investitor ostao bez novca i da je to bio osnovni razlog. I svi mi znamo koji, ajde da kažem nešto, imamo neke objekte, gradimo, radimo, prepremamo, da je najteže od nečeg starog to napraviti. To kaže, struši pa pravi novo. Pa znam, ali ovo zaista reprezentativni objekat. Biće to lepo kad se završi sa fasadom. Ja se nadam, ja verujem da ja ne mogu da govorim o ceni koja je cena po kojoj bi čovjek to prodao ili ustupio nekom drugom ili da nađe nekog partnera, ali ja mislim da će za takvu jednu stvar da se nađe. Da, ali hoteli su onako, da kažemo, veće investicije, ipak tu treba dosta ulaganja, sređivanja, ali opšti utisak nekih je da vi gotovo u Niškoj banji nemate gde kafu da popijete, da ima vrlo malo kafića, pa da li je moguće da niko nije zainteresovan da otvori kafić, da otvori nešto, da na šetalištu ima ljudi, pa nije to tamo baš... Pa dobro, mi... Ima kafanica. Ima kafanica. Pa, ja ih nisam našla. Dobro. Znate šta je? Pa na šetalištu... Sveći put povedi mene i gospodin Đorđević. Priča je tako, ma priča je... Ali jeste u pravu na šetalištu, jeste u pravu na šetalištu otvorene baštice. Nažalost, ja kažem, ovo je lepota. Evo sada vidim ovde jednu, da kažem, možda neku prvu investiciju. Ovo je ono najlepše doba godine. I to je recimo izgrađeno od tog čuvenog lekovitog faktora koji u to vreme pripadao nekako nama, te takse koje su subirale za boravišna taksa, to je sve išlo nam u budžet i to se reinvestiralo. Što se stvari tu ponudi i potražnje, ono što za čim
ajde da kažem, mi žalimo što dugi niz godina nema podrške, nema razumevanja da se dodatna sredstva ulože, odnosno da se Niška banja ne sagledava od strane grada kao opština, u tom pravom smislu reči, da se sagledava onako kako jeste da je to jedan administrativni lokalni centar. Ajmo da čujemo pitanje. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, izvolite. Pozdrav vama, vašem gostu. Htela bih da mu postavim pitanje. Malopre je ovaj gospodin pitao za Lozni Kalem. Pričali ste o šta je bilo. Mi znamo šta je bilo, nego nas interesuje šta će da bude. Jer ovih dana čujemo baš neku priču baš o tome da će akvapark da se gradi, da će... Da li je to tačno ili je to samo pred izbore ta priča kao i do sad uvek? Hvala vam na postavljenom pitanju. Ja ono što mogu da kažem u ime opštine Niška banja, u ime onoga što mi pričamo, mi intenzivno pregovaramo sa nekim ljudima već 2 meseca. Znači, ja neću da budem taj novit ko gradonačelnik pa da kažem da ću sledeće nedelje da je to neka tajna, jer ove nedelje i sledeće nedelje bit će svakakvih tajni, a ja ne bih želeo da se bavim tajnama nego životom. Ja sam u to uveren da investitora za tako nešto ima, međutim, o tome i ključeve toga i svega onoga što je vezano za neke krupne stvari u svakoj gradskoj opštini, pa naravno i u našoj gradskoj opštini Niška banja, oni se nalaze u ulici 7. jula, tako da su tu ljudi... Sasvim logično je tako, sasvim logično da čelo grada donosi tako kapitalne odluke o tim pitanjima. Ono što se mi borimo i ono što zaista mi smatramo da je interes Niške banje, to je da ili se uradi jedna potpuna decentralizacija, pričam sistemska decentralizacija u gradu i... Ili, što bi bilo možda i najbolje, da Niška banja krene nekim svojim putem i uz podršku banjaca, a moram da kažem i uz podršku Nišlija. Jer upravo, mi ne govorimo više samo o gostima koji treba da dođu sa strane. Mi pričamo o ljudima koji žive u gradu Nišu, poput, da kažem koliko nas ima, nas gore ima 15.000, u gradu 250. I šta je pokazatelj svega toga? Kad god sa tim nekim našim skromnim sredstvima napravimo neku organizaciju, puna nam je Niška banja. Leto, ajmo leto. Leto smo imali mesec dana od čitav jul do 2. avgusta, manifestacije svakog vikenda. Ja sam bio gore, ja vrlo često dolazim u banju. I ponekad mi bude krivo kad kažu propala banja, zapuštena, sve to, kao dno dna. Pa nije tako, ajmo da iskoristimo vikend, naravno da i ja, da iskoristimo vikend, da odemo do banje, da prošetamo, da vidimo, pa nije loše. Meni je to i dalje jedno najljepših banja u svijetu. Sad je najljepši period. Meni je banja fenomenalna. Lista sve, zeleni. Tako je. Ja hoću i mislim da ću s tim, bit će svima jasno. 17 miliona za investicije infrastrukturne opštine Niška banja. Je li potrošen taj novac? Pa nije, još se radi. Mislim, nismo stigli da trošimo i tih 17. Ali reći ovako, medijana 340, što je sasvim u redu, centralna gradska opština, ali opština bez infrastrukturnih problema. Palilula 112. Crveni krst 216. Dobro, šta hoćete da kažete? Da Niška banja dobije najbolje? 17 miliona za 2 ulice i tako nešto i nekakav potpuni zid, prilaz do ovog mosta koji će, nadam se, vrlo brzo biti završen i rešiti velike probleme ljudima. Tako banja ne može se razviti. Ja o tome govorim. Znači, to je vrlo jasno, ja mislim, svima. I mislim da tu, ukoliko tu ne napravimo nekakav iskorak, da mi nećemo moći zaista da razvijemo banju. Dobro, vidjet ćemo u svakom slučaju... Da je barem stotinak, je li tako? Pa neka naše proračuni procene kada bi opština bila svoja na svome i da ne kažem jedinica lokalne samouprave ili prava opština, nekako su nam očekivanja i neki proračun bi to bilo oko 400 miliona, znači za funkcionisanje opštine. Što od onoga što se ubere sa teritorije, što kroz nekakve programe koje inače
Republika Srbija daje drugim jedinicama lokalne samouprave. Dobro, da li će biti nekih promjena nakon ovih izbora, svakako će se videti i znati. U svakom slučaju, jasno je da nešto mora da se menja u funkcionisanju, ovo da sada ne daje željene rezultate. Naravno. Ne možemo da kažemo da nema ljudi, da nema prihoda, ima sigurno, ali mora i može mnogo više. Šta možemo da napravimo? Ima opštine ingerencije da se, na primjer, na tom šetalištu u zoni otvore neke letnje baštice. Jel postoji zainteresovanih uopšte? Pa, znate šta? Jel zovu kafić, jel zove neko, ja bi otvorio poslastičarnicu ili nešto. Da vam kažem, i kada neko prvo nemate objekte u kojima bi to moglo da se otvori. Znači, to je osnova svega. Vi imate zaštićenu zonu u samom šetalištu gde niste u mogućnosti da izdate... A kako onaj jedan kafić postoji? On je uzeo zakup od... Putin. Pa tako, Putnik koji je privatno vlasništvo, znači naravno da on može. Mi nikad nismo sprečavali ljude da ne izdamo ono što je naše, a naše je da možemo da mu izdamo jedan prostor gde će onda postaviti baštu. Ali sad da vam ne pričam, apsurd. Razmeštaj bašti i sve to radi grad Niš, odnosno Zavod za urbanizam, odnosno Upravo za planinu i izgradnju. Ne kažem da su kočnica, šta više, lepo sarađujemo s njima, ali jednostavno i ta bašta, i ta stolica, i ta jedan kvadrat se ne rešava u Niškoj banji. Na taj način. Niška banja da papir, samo da to kažemo važno. A jeste li dali neki papir? Pa onaj ko traži uvek damo. I? Evo vidite, neki su se povukli i kažu mi nemamo interes. E, to je to. Jer to je to. Treba da platite zakup koji nije tako jeftin. Znači nama su zakup nekih prostora, recimo ja znam da u institutu Radon su ljudi pokušavali i sa njima pravili zakupe, licitacije, zatvorili su. A zaista su takva vremena da... Samo da čujemo još jedno pitanje, uživo. Dobro jutro. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Izvolite. Pozdrav vama i pozdrav vašem gostu. Hteo bih gostu da postavim jedno pitanje. Da li je tačno po rečima gospodina Pavalića iz turističke organizacije grada Niša da je broj turista povećan za 16% u gradu Nišu, a da Niška banja propada? Hvala vam puno. Super ste to pomenuli. Evo, ja čitam saopštenje Republičkog zavoda za statistiku Republike Srbije. Ovako kaže. I o tom gospodinu ne bi mnogo pričao, ja bih volio da sedne ovde sa mnom pa da o gospodinu direktoru turističke organizacije Niš pa da o tome i o svim tim drugim stvarima pričam. Grad Niš za prvi i drugi mesec ove godine povećanje je od 16%, od toga domaćih gostiju 15%, stranih gostiju 36%. Grad Niš. Broj noćenja u gradu Nišu, naravno, tu je obuhvaćena i teritorija opštine Niška banja, odnosno samo Niška banja. Niška banja, 109% povećanje. 109% povećanje. U drugom mesecu, tako je, indeks je znači 209, za prvi i drugi mesec ove godine 56%. Od toga strani gostiju mnogo, ajde da kažem, u procentima, naravno u nominalnom iznosu to nije tako velika brojka, ali 195%, ukupno znači 90%. Dakle, vi hoćete da kažete da je broj turista više struko povećan u Nišu. Naravno. U brojkama to znači sledeće. Znači, ako je u gradu Nišu bilo 14.000 noćenja u prva dva meseca, u Niškoj banji je bilo 2.300 noćenja u prva dva meseca. Gde, znači, smo i mi doprineli, Boga mi, dosta na tu brojku. I to jeste za ponos. I to je ono što niko nije hteo da kaže. Eto, taj gospodin koji inače, ja ne znam iz kog razloga se bavi nekakvom promocijom i da u krajnjoj liniji sa tog mesta i štiti interese Niška banja, on ima jednu čudnu naviku da napada. Dakle, Niška banja ima da se pohvali, ima čime da se pohvali, brojki su svakako u vašu korist. Još jedno uključenje i završavamo razgovor. Dobro jutro. Dobro jutro. Po treći put, dobar dan. Dobar dan. Pa evo, meni nije jasno, da Niška banja pre 20-30 godine lepše izgleda nego sada. Ja se, Blagoviću, ne bi složio sa vama, iskreno rečeno. Pošteno rečeno, ja sam... To ne radi letnja pozornica. Ne radi Hotel Srbija. Nekada se dočekivala Nova godina gore u Hotelu Srbija. Nema
ni jedna mesara, ne znam sad da li u skoro vreme otvorena, nema ni jedan traktor, samo posluga, da li je skoro otvorena. Nema pijaca, jer preko leta ima dosta turista, trebala bi jedna pijaca da se izradi na nivou grada, odnosno na nivou Banje. Ako je to sve kriva opština Niš, zašto se, brate, a poznata je Niška Banja, ne u Evropi, nego i u svetu, i da mnogi turiste dolaze i sa strane. Znamo da ranije od Vojvođana ne možete da se, da dobijete u sezoni, da dobijete mesto, sad ga ima koliko hoćete, ja ne znam. Da, dobro, u svakom slučaju jasno je... Razlog koji je, stvarno ne znam koji je razlog, pokušavam da razumim gospodina. Dobro. E ovako, rećemo samo par stvari na mestu gde je pozornica, sada postoji restoran. Sad, bilo bi lepo tokom leta možda i oživeti kinoprojekt. Pijaca postoji odmah na ulazu sa desne strane. Sam usluge nema, ali ima tri dragstora u Niškoj Banji. Mesara, jel ima? Pa to je uvek to pitanje mesara i uvek nekakvo poređenje. Opet ja kažem, mesara je stvar interesa nekog, neke firme, nekog pojedinca da to otvori. Ja... Na to zaista ne mogu da utičem. Ma to niko ne može da utičem. Niš produkt imao mesaru. Imao mesaru. To je urađena privatizacija tog prostora. Tamo, evo, vidim, renoviran neki prostor. Šta će biti s tim, zaista to ne znam. Ali generalno ono što kaže Blagojević i Hotel Srbija i Hotel Partizan, to je privatizacija, nove godine čuvene, lovačke zabave i seminari, taj kažemo, kongresni turizam. Ja bih volio da... Zaključimo nekako razgovor, pošto smo cajtno tu apsolutno. Uvek se nekako ta priča svedena na tih nekoliko stvari za koje zaista... Ovde nije stvar o Saši Đorđeviću i nekome ko je u opštini i vodi sve to. To je stvar jednostavno nekakvih drugih interesa i nekih drugih ideja ljudi koji bi to mogli da urade. Ja mogu samo još jednu stvar da kažem, neverovatno. Ja sam učestvovao u projektu i vodio to nekako pre 7-8 godina. Izgrađeno je prema crkvi i prema pijaci sa leve strane. Imamo 4 drvena objekta i to je donirala CHF, odnosno američka organizacija. Za suvenirnice. Tako, uopšte mislim, i to i dan danas stoji. I tu ti je kafana 9 Jugovića. Ne, da, ali ima tu jedna stvar apsurdna. Dobro. O tome... I to neka bude neki zaključak, pa će, ja mislim, i naši gledalci da shvate. Mi sve i da damo to besplatno. Postoji gradska taksa, koja je mnogo veća za zakup tog prostora nego ono što mi uberemo. Mi 5 ili 6 godina nismo podigli cenu zakupa, svake godine na veću. Kolika je ta taksa? Ja, koliko sam dobio informaciju, kod nas je neki zakup oko 8 ili 10 hiljada, a taksa je oko 20. 20. Da, i to je nenom, znači tamo nema održivosti toga. Mislim da je svima jasno. Ajmo za kraj, samo pozovemo Niša, iskoriste ovaj vikend, pa da dođu na 2-3 sata da se uvere da nije tako loše u Banji. Za, i bit će 1. maj, Uskrs, tradicionalni uskršni turnir u mini basketu, što organizujemo već 7-8 godina. Da, i druga danas ima slavu, slavi krunu udruženje iz Niške Banje, to znam. Dakle, ukoliko želite da pomognete Niškoj Banje, to prvi korak je da odete tamo, prošetate, popijete kafu gde ima. Če nađemo. Biće valjda više u budućnosti. Eto, to je dakle najmanje što možete da učinite za Nišku Banju. Hvala puno, Saša, što ste bili sa nama. Reklame u nastavku, pa malo o sportu.